Miloše, izvolite. Predsednik je malo promukao. Majko mu Božju, zašto ste u toj leptirki? Baš me interesuje. Baš ste super. Bravo. To! Hop! Svirate sa dedom ponekad, je li tako, oboje? Da. Koju pesmu volite da svirate? Ja vragolim moj deda. Ja vragolam moj deda, kad krenemo svet nas gleda, vama glupa vidi rada, od nekada ja sada. Ja vragolam. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.